Dobar dan, gledajte emisiju Posle ručka. Mnogi su mislili da svo ovo vreme koje smo proveli u izolaciji ili u karantinu, kada se bude završilo, izaći ćemo u potpuno drugačiji svet. Međutim, eto, simbolike radi, na današnji dan pre 40 godina je umro Josip Broz Tito. Pa vi sad računajte, da li je, kolika je razlika od tada, a šta nam se sve desilo ispod žita ili iza u nekoj senci i tako dalje u ovom periodu dok smo bili zatvoreni po pitanjima koje se ne tiču korone. Sa nama je Zoran Ostojić, poštovanje. Poštovanje. Šta se desilo vi prvi kad ste izašli, šta ste primetili od razlike i da li sad treba da se pohvataju ti konci koji se dešavaju politički po Srbiji? A ne, mislim da smo sve vreme ovog vanrednog stanja, bar većina onih koje politika interesuje, držali te konce pod Mislite kontrolom. Da nije pao taj intenzitet, da je odjednom sve maltene zaboravljeno? Ne, pa za vreme vanrednog stanja normalno. Bio je nešto drugo prioritet, a ne politika. Ipak katastrofa koja je pogodila ceo svet, ljudi umiru. To je nekako prirodno i normalno. Ali promenilo se, već je saobraćaj, već danas, a ja, birajući masku, imam i zelenu, eto, izabrao sam ovu da mi se slaže s košuljom. Tako treba. To ranije nije bio, kako da kažem, predmet mog razmišljanja. Da, a eto, i novi modni detalj. Usput. Tako da, očigledno, moramo da naučimo da živimo na nekim novim, kako da kažem, na neki novi način ili sa novim merama, jer po svemu sudeći, ako slušamo one koji više znaju o tome od nas, potrajaće ovo. Potrajaće. Negde su maske tek ušle u modu, negde su popadale maske. Sa nama je Nedžad Behljuj. Dobar dan, Nedžade. Dobar dan. Šta se dešava na Kosovu? Mi smo imali tu nesreću da na naslovnim stranama bude isključivo broj obolelih, broj mrtvih, bolnice, respiratori itd. Ja nisam navikla na dnevnu štampu koja nema Kosovo na naslovnoj strani. I sad postavljena vlada, pala vlada. Šta se dešava tamo, a da nema nemira, obzirom da su ljudi zatvoreni po kućama? U odnosu na Srbiju, na Kosovo ovi zadnji dva meseca se dešava, bila je zanimljivija situacija. U Srbiji je sve bilo u centru pažnje, korona-19 virus. Na Kosovu paralelno se vodila borba, a možda i jedinstveno u celom svetu gde se za vreme pandemije, tamo je pala vlada, tamo su sastala se više puta skupština, tamo je pokušaj formiranja nove vlade. Znači, je bilo vrlo zanimljivo, vrlo u nekim trenucima čak je bilo i smešno, ali računajući da smo svi mi Balkanci i kad je u pitanju borba za vlast, borba za pozicije, onda ti ljudi koji imaju pretenzije i koji su vidjeli šansu da sada mogu doći da, u stvari, sad su vidjeli šansu da mogu da obaraju Albina Kurtija, Isa Mustafa je daj brzo napravio tu koaliciju i bilo je pred vratima da formira za vreme pandemije oborio vladu i da formira novu vladu, s tim što je Kurti u zadnjem momentu onda je taj spor poslao u Ustavni sud i to je sad malo usporila i hoću da kažem da na Kosovu je bilo zanimljivo. A čekajte, moram da vas pitam, kako funkcioniše pandemija po tim uslovima? Onda je negde u zapičku zdravlje, jer mi svi tražimo neku vrstu vrlo stroge kontrole. Vrlo stroge kontrole i mi vrlo dobro znamo ovih dana ko je ministar zdravlja, ko je zadužen za respiratore, ko je za organizaciju u zdravstvenom sistemu, kako će funkcionisati financije u opciji u kojoj pada vlada pa se pokuša da se formira nova vlada, mora da je vladala ogromna neizvesnost, strah. Meni po opisu posla je takva pozicija da ja pratim situaciju u Srbiji, Kosovo, Albanija, Makedonije. Tamo sam na tromeđu, kao što znate, Bujanovac je Kosovo, Srbija, Makedonija, tu smo blizu. I onda smo pratili situaciju i istovremeno mi imamo našeg dopisnika sve vreme, naše televizije na Kosovo i pratimo situaciju. Pandemija, virus nije bio toliko aktualan na Kosovo zato što imamo simboličan broj. Negde oko 750 zaraženi, od toga jedno 250 hospitalizovani i 21 ili 22 osobe koje su preminule. Tako da to nije bio drugo što... Jeste poštovali izolaciju?
Da, tamo je bilo strožnije nego u Srbiji. Bilo je tamo taj policijski čas po broju lične karte, drugi broj lične karte, gde sat i po su mogli u toku 24 sata samo da šetaju. Znači, tako je to neki redosled. I to se poštovalo? Poštovalo se. A ko je doneo tu odluku? Stara vlada, nova vlada? Nije to meni baš... I tu je vrlo problematično, zato što je stara vlada, u stvari vlada Kurtija, donela tu uredbu i tu odluku o uvođenju policijskog časa. Posle toga predsednik Tači je uložio neki prigovor, pa Ustavni sud je oborio tu odluku. A onda Ustavni sud je dao komentar da to ne može biti u sklopu vlade, nego ministarstva. I onda je spušteno još niži nivo, pa onda ministarstvo zdravlja je... Zafalio možda, evo, danas se obeležava 40 godina od smrti Tita, je li on zafalio Tito da vam kaže ti kući, ti izađi, evo ti plata, evo ti rudnik, evo ti šta god, kako je to već bilo? A šta ima veze, šoku Tito s ovim, mislim to... Mislim da nema veze. Ne razumemo. Milice Stamenkovski, Đvrđević, dobar dan, Milice. Dobar dan. Mi smo baš onako začuđeni što ceo ovaj period nije bilo Kosovo na naslovnoj strani. Koliko ste uopšte bili u mogućnosti da pratite šta se tamo dešava? A bilo je u par navrata prilično straha. Da li su relevantni brojevi obolelih? Da li ima adekvatna pomoć, posebno za Srbije iz enklava, ukoliko dođe do zaraženih? Jeste pratili? Pa mislim da je vaša emisija jedna od retkih koja je uopšte otvarala to pitanje u doba epidemije. Ja sam ovde gostovala baš upravo govoreći o zdravstvenom sistemu koji ne postoji na Kosovu i Metohiji, o činjenici da tamo ne postoji čak ni obavezna zdravstvena zaštita, tačnije osiguranje, da su ti ljudi prepušteni sami sebi, da su oni na neki način taoci jednog kartela koji je uzurpirao ne samo našu teritoriju, već i sudbine tih ljudi i da smo svedoci jedne neodgovornosti da je Priština na ispruženu ruku centralne Srbije, odnosno zvaničnog Beograda, koji je ponudio pomoć u medicinskoj opremi, odmahnula rukom i rekla da ne želi da joj ostatak Srbije pruža bilo kakvu vrstu pomoći, pa čak ni u ovom trenutku. To samo govori koliko su oni neodgovorni. Takav potez je napravila i čak i Podgorica, jer kada neko kaže nismo imali veliki broj zaraženih ili preminulih, svega 22, znate kako, jedna osoba da umre, to je mnogo. Znači, ne možemo licitirati brojem žrtava i obezvređivati bilo čiji ljudski život. Mislim da je to dokaz... A šta to znači odbijanje pomoći? Znate, Amerika je primila pomoć od Rusije. Ja ne vidim problem u pomoći kada je u pitanju svetska pandemija. Kako se onda diplomatski ili politički ili stranački opravdava odbijanje pomoći u vreme umiranja? Pa mi smo imali situaciju da jedna država članica Evropske unije poput Italije ima advokatsku komoru koja se usred pandemije i velike krize sa kojom se Italija kao zemlja suočila, možda najstravičniji primer korone u Evropi, traži pomoć od Moskve. Da. U trenucima kada su članice Evropske unije uvele sankcije, to isto i Ruskoj federaciji, i te sankcije su na snazi. Zamislite taj paradoks. Ruska federacija koja šalje pomoć Sjedinjenim američkim državama, što niko nije mogao da nasluti da će se uopšte dogoditi. Ranije godina, složit ćemo se. A sa druge strane, imamo taj jedan kompleks koji je neverovatan u Podgorici. Znači, ti ljudi su spremni da žrtvuju živote svojih ljudi, svojih građana, da bi se obračunavali sa Srbijom. To je potpuno šizofreno. Znači, Podgorica odbija respiratore, kaže ne treba, da će nam NATO. Od NATO-a ni dan danas ništa nisu dobili, osim odgovora da traže način. Pa, znate kako, poslali im, šta se to znači besplatan prevoz? Tri taksija. Od Bara do Berana. To je zaista tragično na koji način su oni spremni da dovedu u poziciju svoj narod da bi se obračunali sa Srbijom i da bi pokazali ono što je činjenica. Znači, a oni pokušavaju zapravo to da oponiraju, da je Srbija jedini faktor na Balkanu sa svim svojim manama, sa ekonomskom slikom kakva jeste, sa činjenicom da odavde ljudi masovno odlaze, da imamo problem sa nezaposlenosti, da imamo unutrašnju političku krizu, bez obzira na to, jedini faktor koji mogu gledati i uzdati se i nadati se svi narodi na Balkanu koji su naslonjeni na nas.
Činjenica je da na Kosovo i Metohiji se ljudi već decenijama unazad suočavaju sa izostankom medicinskog kadra, lekara specijalista, ja sam o tome već i govorila. Najveći broj ljudi koji rade u zdravstvenim institucijama na Kosovo i Metohiji prema svim istraživanjima i anketama izražavaju želju da napuste Kosovo i Metohiju, da nastave svoj rad u inostranstvu. Sa druge strane, prema procenama Evropske unije, Albancima na Kosovo i Metohiji, Srbima na Kosovo i Metohiji fali 2000 lekara i 5000 medicinskih sestara ili medicinskog osoblja kako bi mogli da uspostave jedan prosečan zdravstveni sistem u Evropi. Znači, to su poražavajući podaci. Želim da se nadovežem na ono što ste na početku pitali. Gde smo svi mi bili za sve ovo vreme? Ja ću podsjetiti da se pred našim očima stvara Velika Albanija i da smo mi imali situaciju da Kosovo želi da se otrgne i da postane nezavisno u energetskom smislu u odnosu na Srbiju, praveći jednu vrstu saveza sa Albanijom. Srbija je, nažalost, još potpisivanjem Briselskog sporazuma sebe obavezala, mada Briselski sporazum nije pravno obavezujući, ali barem u nekom političkom smislu, da neće sputavati Kosovo na putu ka učlanjavanju različite međunarodne organizacije. O tome ovde niko ne govori, o velikoalbanskoj ekspanziji niko ne govori, mi se bavimo trivialnim stvarima. I samo ću sa time zaključiti. Šta je jedna činjenica koju svi moramo da izanaliziramo? Kada smo se nalazili u jeku pandemije, svi smo pozivali na jedinstvo, pozivali smo na slogu, pozivali smo na suzbijanje političkih podela. Pogledajte, Jovana, poslednjih dana, kako jenjava epidemija i kako vidimo da se bliži kraj tom nekom spoljnom neprijatelju. Kako se produbljuju političke razlike. Jedni lupaju šerpe, drugi pale baklje. Ja moram sa ovog mesta da poručim. Vrlo jasno, precizno, srpskim jezikom. Sram ih bilo jedne i druge. Sram ih bilo jedne i druge što u ovom trenutku, umesto da se bave Srbijom, umesto da se bave narodom, umesto da se bave time kako ćemo da se izborimo sa ekonomskom krizom koja će da nastupi, oni se bave ko lupa u šerpe, a drugi pale bakle. Možda baš iz tih strahova, Ostojiće, zašto vi mislite? To nije odgovorno prema narodu. Vratićemo se, samo Ostojiće da pita. Da ne bi ja zaboravio, radi vaše gledanosti, radi iskrenog informisanja, da za vreme pandemije na Kosovo, ovako, mislim, političke te nastupe, mi slušamo svakog veća svakim danom, ali to nećemo se mi koji se ne bavimo profesionalnom politikom, nećemo se tako obraćati, ali samo da radi gledanosti. Za vreme pandemije, u vremenu najvećeg nedostatka tih testova za koronu, Srbija je poslala 1000 testova, kad možda i u Srbiji bilo manjka, poslala na Kosovo i Kosovo je to primio kad nisu imali to. Znači, to ne treba da se tek tako prođe. Nego treba da nam bude čast što je to primljeno. Ne treba tako. A kako hoćeš ti to? A ja kao čovjek koji gledam to drugačije, kao lepo je to što je Srbija poslala, lepo je to što je Kosovo primila, lepo je to što nekoliko desetina lekarskih ekipa na Kosovo zajedno sa lekarskim ekipama Albancima su radili i u srpske enklave i u mestima gde žive isključivo Albanci. Pričat ćemo baš o tome kako je to funkcionisalo. Funkcionisalo, ali tako da ne sad, ne stvaramo tako javno mnjenje da je tad sada... Ne, ne, imamo nastavak da objasnimo kako je. Imamo izjave da ne žele pomoć Srbije. Imamo izjave Aljbina Kurtija. Ostaviti izjave, imamo mi konkretno gde smo mi pratili testovi otišli. Mislim, nemoj... Vratit ćemo se na te detalje. Samo Ostojiće. Ako tebi ne odgovara to da ide u javnost, mislim da ja to ne pričam o tom. Ali ne u ovom delu emisije, to i jeste tema. Ostojiću to da političke tenzije kulminiraju na Kosovu u vreme kada su ljudi u izolaciji, dakle u jednoj prostoriji sa određenom grupom ljudi gde se narod maltene ništa niti pita. U Srbiji se izražava protest na različite načine, pa makar iz karantine i iz izolacije. Da li se vama čini ovo što je Milica rekla? Kako pada opasnost od korone, tako raste politička tenzija i političke podele i da li je to onaj svet koji smo očekivali drugačiji da će nas dočekati kada se završi izolacija?
To je prirodno kako pada, kako se ukida vanredno stanje i vraća se život u normalu da političke... Vama je to normalno? Pa ili imamo, jesmo u izbornoj kampanji koja je samo suspendovana zbog vanrednog stanja, raspisano i su izbori. Ovde su izbori. A mislite da se ta tenzija malo pojačala? Pa normalno, to je potpuno normalno. To je potpuno normalno, nije normalno da se politika vodi na ulici, nije normalno da ima ovoliko strasti. Svako razuman i normalan bilo koje političke opcije bi apelovao da se strasti smire i da se politika vrati na ono u institucije. Svako da će biti političke borbe, pa izbori su. Vi ste sada rekli da... To što je bilo na Kosovu. Nijedna vlada neće da žrtvuje svoje građane da bi vodila rat protiv neke druge države. Kao što neko misli da to radi Crna Gora. Zato što žrtvovati svoje građane u demokratskom društvu znači izgubiti izbore. Prema tome, Kosovo je primilo testove, to je javno objavljeno, ne vidim u čemu, zajedno su radili. Njihov sistem, očigledno kao ostatak ono komunističkog sistema javnog zdravstva, kao što je to u Sloveniji i Hrvatskoj, funkcioniše na neki način, brojevi to pokazuju. Šta je tačno sa brojevima, to ćemo videti kad sve prođe, pa se uporedi broj umrlih u ovom periodu sa brojem umrlih prošle godine. Pa da vidimo da li se ti brojevi poklapaju. Ako ima mnogo više umrlih, a prijavljeno manje... Ima tu još raznih nijansi. Ljudi su i pošteđeni nekih elemenata. Drugo, jedino Kosovo, to što se desilo na Kosovu tokom pandemije je rezultat stranog faktora. Nesporno je da zato što prosto međunarodni faktori, Zapad, hoće da se nastavi razgovori... Ovde ćemo napraviti. Kosovo jedini. Ima još jedan izuzetak. Činjenica da je Kosovo izuzetak da u vreme pandemije oni obaraju vladu pa ne mogu da je sastave. Ne zaboravite se, to dešava u Izraelu isto. Sve vreme pandemije imate tešku političku borbu. Oni su imali 4 izbore u godinu dana. Normalno, ne interesuje nas Izrael toliko koliko nas interesuje Kosovo. Ali prosto treba biti realan. Da, mi imamo sada izbore. Oni koji verovatno su govorili da neće da izađu na izbore, moguće da će da izađu na izbore, jer se vodi bitka upravo oko Kosova. Sve se vrti i u političkom životu Srbije oko Kosova. Jeste da Vučić svakako zbog ekonomije dobija glasove, ali najvažnije pitanje koje čeka, i to ima veze sa izborima, je normalizacija odnosa između Beograda i Prištine. 2013. je potpisan Briselski sporazum broj 1, 2015. broj 2. Time je u potpunosti ispunjena rezolucija 1244, koja ne pravi razliku između severa Kosova i ostatka Kosova, koja utvrđuje granice Kosova. I tada je posle 14 godina faktički Beograd ispunio rezoluciju 1244 i sever Kosova integrisao u kosovski sistem. Ja pozivam građana, pročitaju tekst rezolucije 1244. Evo, ja pozivam građane da se vrate. Šta je suština? Suština je budući sporazum između Beograda i Prištine. Do koga će doći, pre ili kasnije? Vašington bi želeo pre, Evropa i bilo kakav. Da li se promenila pozicija? To ćemo videti. Da li se promenila pozicija Vašingtona? Da li se promenila uloga Evropske unije? Zato je oborena vlada Kurtija da bi došla neka vlada koja bi taj sporazum lakše potpisala. Ajde da ne zbunjujemo gledalce, pošto moramo da pređemo na reklame. Svakako ista vlada, Vučićeva vlada. Kakav će sporazum pa biti, ne znam. Sad prelazimo na reklame da ne zbunjujemo gledalce, da ne načinjemo. Nastavljamo emisiju i evo gde smo stali. Sad, izašli smo iz korone i korona jeste promenila sveta. Mi si dalje pitamo da li Beograd treba da pregovara sa Vašingtonom. Niko ne postavlja pitanje kakva je sad snagama Vašingtona. Treba da se uskladimo sa Evropskom unijom, a vrlo je komplikovano pitanje kakva je sada težina i zadatak Evropske unije pre svega. Vraćamo se vrlo brzo politici, tenzije su mnogo jače, da li nas je uspavala ova izolacija, pa nam se čini da je ovo maltene poluhisterično, ali ne možemo da izbjegnemo i činjenicu, vi ste Milice i sami rekli da šta se desilo za vreme pandemije. Odbijena je pomoć Srbije, to je van pameti potez, jer ni sama Amerika nije izbjegla, niti odbila pomoć Rusije. Promijenili su se centri moći, Kina je dobila na značaju neuporedivo više, a mi smo ostali na staroj priči s tim da je na Kosovu bio opšti haos, formirana vlada, pala vlada, pokušaj formiranja sledeće vlade i sad ko je taj koji se realno pita
obzirom da ni u gradovima u Srbiji nije mirno. Jedni lupaju o šerpe, drugi lupaju o zidove, zvižde, tapšu. Ni ja ne mogu da povežem kad se šta dešava. Da, pa ja ću samo jednim slikovitim primjerom da napravim istorijsku paralelu u odnosu na aktualni trenutak kada govorimo o humanitarnoj pomoći između dve zavađene strane. 1885. godine po odluci kralja Milana za vreme srpsko-bugarskih ratova mi dozvoljavamo da se propusti konvoj humanitarne pomoći za opremanje bolnice u Sofiji. Dakle, pravimo jednu vrstu odstupnice, zaustavljamo paljbu da bi oni prošli. Meni je žao što se to pominje, zato što su naši lekari spasili toliko života i Bugara i Nemaca. Naravno. Dakle, lekari su tu neuporedivo. Mi imamo tu humanitarnu... Da, ali to nije bila, prostite, to nije bila naša humanitarna pomoć. To je bila humanitarna pomoć Crvenog krsta. Koja je prošla kroz Srbiju. A Srbija je dopustila. I zamislite sada jednu situaciju. Da su Bugari u tom trenutku rekli, nećemo to... Ne treba Srbija da zaustavlja paljbu, ne želimo od vas nikakve usluge, udrite i dalje, mi principijalno odbijamo pomoć. Hoću da napravim samo analogiju sa ovim trenutkom. Pritom, u tom momentu je rat između Srbije i Bugarske. I takva stvar nikome ne pada na pamet. Što se tiče ovoga što ste pomenuli, meni je jako žao što se onaj aplauz našim lekarima, našim medicinskim sestrama, celokupnom medicinskom osoblju, trgovcima, ljudima koji su svakodnevno rizikovali svoje živote, pretvorio u jedan cirkus. To je za mene cirkus koji mnogi politički zloupotrebljavaju. A šta treba da rade? Dakle, ima ljudi koji su nezadovoljni, neki se penju po krovima, neki su na prozorima, niti podržavamo, niti osuđujemo, ni jedne ni druge, ali ta opcija da se to ne radi, već da se šta? Znate kako? Postoje izbori. Ide kampanja. Imaćemo priliku da konkurišemo u političkim programima, idejama, rešenjima. Za mene je nenormalno da imamo javni skup ispred Narodne skupštine. Dakle, deo prozapadne opozicije, te liberalne opozicije, pravi skup ispred Narodne skupštine gde proglašava da više za njih ne važi policijski čas. Ne postoji sankcija za njihovo ponašanje. Pa postoji. Evo ja samo da pitam, šta bi se desilo kada bismo nas dve izašle u sred policijskog časa da držimo skup? Oni su dobili kazne koje su propisane za kršenje. Ali to je za krivično procesuiranje. Ljudi su držani u zatvoru koji nisu poštovali karantin. Naši ljudi koji su se vraćali iz rasejanja pa nisu poštovali karantin, neki nisu ni bili upoznati, pa su ih držali u zatvoru pa ih čekaju velike kazne, a oni prolaze ovde zaštićeni kao beli medvedi. Drugi moment. Da budem potpuno, ja sam vrlo objektivna. Znači, ja ne pravim razliku između toga da li to radi Đilas ili radi Aleksandar Vučić. Znači, ako smo svi jednaki pred zakonom, to mora tako da bude. Nije normalno da članovi Srpske napredne stranke u sred policijskog časa se penju po krovovima da pale baklje. Hajde da postavimo jednu stvar. Da li je prirodno da se u ovom trenutku skandira sa bilo čije terase, i protiv Vučića i protiv Đilasa, pa valjda treba da skandiramo našoj zemlji, našim lekarima, Kosovo i Metohiji, našem narodu, u Crnoj Gori, u Republici Srpskoj. Evo sama si rekla, kako pada opasnost od korone, tako raste ta tenzija. Tako raste tenzija koja nije zdrava. Ja sam uvek, vi znate da ja nisam neko ko beži od političke kompeticije, argumentacije, pa čak i rasprave. Meni je potpuno, evo ja sam prosto morala da odreagujem na ovo što je gospodin Ostojić rekao, bez namere da mu upadnem u reč. Ali znate kako, kada neko toliko prospe gomilu perja iz jednog jastuka, ja ne mogu posle da idem da hvatam to perje i da kupim i da vraćam, nego moram momentalno da reagujem, jer u svesti ljudi ostaje da je rezolucija 1244. Mislite na rezoluciju, ja? Naravno. To je potpuno neistina, gospodine Ostojić. Ja vas stvarno pozivam da vi potpuno objektivno sednete i ponovo pročitate tu rezoluciju 1244, jer stičem utisak da ste nešto propustili. Ako niste propustili, onda vi namerno pokušavate da stvorite utisak da je rezolucija zapravo nekakva tapija nezavisnog Kosova. Ne postoji dokument koji je više osporavan od strane onih koji žele nezavisno Kosovo od rezolucije 1244. E, sad ovako, samo ja... Samo moment, da završim, da zaključim. Znači, ovo perje koje Milica pročita... Ali ja nisam dobila reč, pa ste nastavili dalje. Nemam potrebu da skupljam, zato što je to potpuna glupost. Ko je čitao rezoluciju, zna da je rezolucija predavanje Kosova na upravu
Ujedinjenim nacijama sa njihovom zadatkom privremenu da dođu do konačnog rešenja. U rezoluciji sever Kosova se ne odvaja od ostatka Kosova. A ne odvaja se od Srbije? Svi organi koji postoje na Kosovu, od UNMIK-a do lokalnih organa, mi ih ovde zovemo privremenih institucija u Prištini. Privremenih institucija. I dan danas ne zovemo vlada, nego predsednik privremenih institucija u Prištini. Po rezoluciji. I očigledno grčevito branite privremene institucije u Prištini moraju imati vlast i na severu Kosova. To se nije desilo do 2013. Jovana, prvo ovako. Rezolucija 1244. John McCain, jedan od najvećih albanskih lobista, je rekao da je rezolucija 1244 neuspeh Clintonove administracije, dakle čovek koji je vrlo naklonjen Prištini, neuspeh Clintonove administracije, kapitulacija svojevrsna NATO-a, ateriranje u odnosu na prvobitne zahteve iz Rambujea i činjenica da je Srbija time sačuvala svoj suverenitet. Da li se taj suverenitet sprovodi kao što se sprovodi u Leskovcu, Vranju, Pirotu, Beogradu? Ne. Otprilike tako. Ne. Ali činjenice da postoje međunarodne organizacije koje su dobile mogućnost privremene kontrole, ali nije ih dobio Hašim Tači, nije ih dobila jednostrana Priština, nisu ih dobile samoproglašene institucije. Ključna stvar, rezolucije 1244, ako imate obraza, to ćete potvrditi, je demilitarizacija Kosova. Nema vojske Kosova, pobogu. Nema stolice Ujedinjenim nacijama. Nema sudstva takozvano Kosova. Pa ga ima sada. Nema otimanja. Pa ga ima. Pa naravno da ima. A to se krši rezolucija 1244. Pa krši se. Ali Međunarodni sud pravde tako... Rezolucija 1244 ne negira srpski suverenitet. 2011. nije tako rekao Međunarodni. Negira samo kontrolu u smislu neophodnosti postojanja privremenih institucija u smislu smirivanja situacije. Ali evo šta se dešava. Neđede, ajmo konkretno, izvinite, ajmo konkretno na terenu. Ajmo konkretno na terenu i te privremene ili neprivremene, vi ste uspeli i da... Izvinite, Ostojić, Milice, ista stvar. A ne mogu da veruje Jovana da tu neko neko u stanju decenijama da širi neistinu. Ali ipak ostavimo gledalcima... Jeste se vi to uvredili zbog Šerpi? Pa čekajte. Ne bre, nisam se uvredio zbog Šerpi. Kako je Međunarodni sud pravde? Međunarodni sud pravde se izjasnio zahvaljujući onima koji su bili u to vreme na vlasti, koji su postavili pogrešno pitanje. Kakve sad veze oni imaju? Pa su ono izlučivali. Šta god ja da kažem, vi možete da kažete da to nije tačno. Ja govorim istinu. Ja ne govorim da to što vi pričate. Vi manipulišete. Ali ja nikad nisam rekao da to što vi govorite nije tačno. Nego šta ste rekli? Iako nije tačno. Ali ja ostavljam... Evo sad ste rekli. Da, evo sad sam rekao, zato što me vučite za jezik. Ali ja ostavljam gledaocima da ono što ja kažem, oni procene da li je tačno ili ne. Evo, ja ostavljam gledaocima i ne mogu da dozvolim da iznesete stav da Međunarodni sud pravde rekao da je Kosovo nezavisno. I vi kad kažete nešto, iako to nije tačno, ja ne kažem to nije tačno. Zato što sam uveren da deo gledalaca svakako to shvata. Prema tome, ne moram ja njih da ubeđujem da vi niste u pravu. Nemojte retorički kurseve koje ste prošli na zapadu retorički ovde ne piju vodu. Pričamo argumentovano, pričamo istinito. Međunarodni sud pravde se izjasnio o samoj deklaraciji. Kad je Kurti primio te testove, svi su ga napali, i Haradinaj, i Tači da je izdajnik. Zašto Amerika prima pomoć od Rusije ili od Kine? Pa... Niko od onih koji su politički protivnici Trumpa i koji bi hteli da mu vide leđa na izborima, demokrate, neće mu kaže sad, ti si izdajnik američke države, američkog naroda što si primio pomoć od Rusije ili Kine. Ali se to Kurtiju desilo. Verovatno bi se desilo u izraelskoj vladi kad bi primila pomoć od Irana. Možete samo meni, molim vas, evo, ja vas molim da mi kažete šta je rekao Međunarodni sud pravde. Da čujem jednom to, pošto ponavljate to kao papagaj, šta je rekao Međunarodni sud pravde? Evo, molim vas, mi recite. Mi smo postavili... Evo, ja kao mlađa želim da me vi jedete. Jovana, hoćeš da malo emisiju ili ćemo da... Ne, vi ste neđude. Ne, vi je vama i neđude neprijatno što su posle ručka neko raspravlja, vi ne učestvujete. Jovana, molim vas, samo hoću... Niko se sa vama ne raspravlja. Evo, zamolit ću i Milicu i Ostojića iz poštovanja... Proglašenje kosovske nezavisnosti nije prekršilo međunarodno pravo, a izvori međunarodnog prava za Kosovo. Pored onih koji važe za sve, su dva posebna, ustavni okvir Čović-Hakerup
i rezolucija 1244. Ajmo da zapišemo. U rezoluciji 1244. Milice, moramo i ostati. Na šest, na četiri mesta se podanje. Meni će ostati prostor kasnije. Stoj. Rezolucija 1244 osnažila. Pitanje za vaš, Nedžade, osim kako se osjećate kad se neku studiju raspravlja, niko sa vama. To je zaista neobična situacija. Drugo pitanje za vas. Uspeli ste da smenite jednu vladu, pokušaj formiranja druge vlade, bez ikoga na ulici i morate da mi kažete koliko je strasti bilo u narodu. Zato što kod vas podela mora da postoji. Vi imate pobednika na izborima. Međutim, kada to izađe iz institucija, što bi rekao Ostojić, pređe na ulicu. Ja sam protiv toga. I svi smo protiv toga. I što bi rekla Milica, da ne bude te strasti među narodom, vi ste zadržali svakoga u svojoj kući, u izolaciji, bez ikakvog bunta, podrške, bez ičega, i to radite u institucijama, uključujući i Ustavni sud, smenjujete, formirate. Kako je to izgledalo? Prije nego odgovorim na ovo konkretno pitanje, je vrlo zanimljivo pitanje, daj da se mi dogovorimo nešto. Ja sam putovao 400 km da bi došao na ovoj emisiji. Pa ne samo ovo, vi ste gost danas i još neki medijima. Ja sam ovde 4 godine gost, ali... Vi ste ovde domaći. Vi me zovete, ja me zovem. I drugo što i vašoj kući moj dolazak i košta. Ali da se dogovorimo. Niste valjda očekivali vi i Milica da ću ja biti njoj dekor ovde i da ja publika, da ja slušam. Dajte da se dogovorimo o vremenu. Vi znate da u Srbiji... Pa nije ovo skupština. Ne, pa nije skupština ni politički skup. Nisam ja Maja Gorica. Danas je za 17 sati Vučić je zvao sve stranke koje će učestvovati na parlamentarnim izborima koje će najverovatnije biti 14. juna ili 21. juna. Je li tako? Da. U Srbiji će se zaboraviti koronavirus, ova pandemija, daleko brže nego što vi mislite da će biti. Daj Bože, evo već je u drugom planu. Evo, danas će najverovatnije... Već je u drugom planu. Danas najverovatnije Vučić sa svim onim učesnicima tog sastanka će se odlučivati o izborima, hoće li biti 14. ili 21. juni. Njegova stranka, njena stranka će da učestvuje i već sad u ovoj emisiji ja osjećam da ona već vrši kampanju. Ja neću biti, nemoj da mi prekidaš jer te slušam. Ne morate tako neče za te moj posao. Pa ja ću da napuštam. Ja već spremam teren da idem. Znate šta, od vašeg napuštanja... Neću ja biti publika njoj. Neću ja ovde biti skup, jer ona je na izborima kao što se vidi. I od sutra preko sutra ili u sredu će skupština da odluči. Onda iskoristite to svoje vreme koje sam vam sada dala, pa nam odgovorite konkretno na pitanje. Pa nije mi bitno uopšte šta ću ja sad reći. Ne mogu ja slušati ovde političko obraćanje. Ali tiče se Kosova, kako ne možete slušati? Ne, pa ona vrši ovde kampanju, gospodja. Ja to ne mogu da slušam, jer ja ne se bavim politikom. Ja sam čovek koji... Idemo iz početka. Imate vreme i sad ga traćete na Milicu. Ako niste došli da reklamirate njenu stranku, pošto ni ona to ne radi, ja vas pitam. Rekao sam da ja se krećem i Srbija, i Kosovo, i Albanija, i Makedonija. Ja sam vas pitala konkretno za Kosovo. Opis posla mi je takav. Vi niste hteli to da mi omogućite da ja to slično kažem. Ja vas pitam za Kosovo. Drugo, uopšte mi niste potvrdili i opet ste ponovili da kosovska vlada nije primila donaciju srpske vlade. Primila je 1000 testova. Da, i opet ste... I vi ste to demantovali. I Ostojić je potvrdio. I šta još treba sada? Stavimo na papir. Tako da, nemojmo ako... Ili daj da kaži da se dogovorimo, ko ti je cilj? Takvu uređivačku politiku da napravimo. Uređivačka politika je da ne trošite minute Happy televizije, jako su skupi, imate konkretno pitanje. Pa kako ona troši minute, mislim, za nešto što i ona zna da nije tako? Kosovo, ajde sad konkretno, kako smo uspjeli da imamo za vreme pandemije obaranje vlade, pa pokušaj formiranje nove vlade? Vrlo jednostavno. Srpska javnost i vi, i Milica, i svi ostali koji misle kao Milica, treba da znate da više na Kosovo ne odlučuje Srbija. Tamo više nema Ramana Morina, tamo nema više Tefik Lugići, tamo nema više Sejdo Bajramović. Tamo su Albin Kurti, Ramuš Haradinaj, Tači, Veseli i svi ostali. Tako vidiš, zamolite da mi ne upada. Milice, molim vas, nemojte da upadate. Ne mogu da slušam ovo da se Srbija više ne pita. Evo sad ću da ih pitam. Na nacionalnoj frekvenciji moja zemlja. Ajde kada završi reč. Čekaj. Milice, kada završi reč. To je istina, Milice. Kako ne slušaš istinu? Ostojić, molim vas. Kada si ti bila zadnji put na Kosovo? Nemojte više, dosta je bilo. Milice, kada si bila ti zadnji put na Kosovo? Samo odgovori. Kada je ona bila zadnji put na Kosovo? Počiva na istini. Gospodine Ostojić, ja vas samo podsjećam.
da ste vi građanin ove zemlje. I da ste u obavezi, da poštujete ustav ove zemlje. I gospodin Bekljulj je građanin ove zemlje. On je iz Bujanovca, da te podsjetim. Ja vas samo molim da pustimo da Nedžad završi. A da je iz Kosova ne bio građanin. Milice, molim. Milice, samo da završim. Evo, sad morate, imate potpitanje. Milica treba da nam kaže kad je ona bila zadnji put bila na Kosovo. Ne, imate svoje minute i ostavite Milicu po strani. Dakle, pitanje je, koga ste predstavili da se sada pita za Kosovo? Bek ljudi. Sada ste nabrojali posle danas. Imate vi ove Milice, posle danas pitaju za Kosovo. Ne pita se Srbija, pitaju se... Nedžad je nabrojao, ja vas molim da kažem. Oni koji tamo bili su izbori. Ovo je bilo je... I ko je taj ko se sada pita? Pa narod tamo glasa. Ne glasa se za Kutija u Paraćinu ni u Vranju. Glasao za svoje stranke. Među ostalima i Srpska lista, koja ima 10 narodnih poslanika. Nećemo stranke, hoćemo imena. Ne, gospodja, dozvoli mi, dozvoli mi. Evo dozvoljamo. Znate vi da ova vlada koju će da bude hoti predsjednik nove vlade, da ona ne može da bude izabrana bez 10 glasova Srpske liste. I ko je ovde, mi treba da kažemo srpskoj javnosti ovde, o koje licemerije se tamo, koja kakva politika se vodi na Kosovo. Ajde, recite. Evo, dozvoli mi da kažem da Srpska lista je glasala za obaranje Kurtijeve vlade, koja je Kurtijeva vlada skinula ukidala taksu srpskim proizvodima koje je uvela Ramuševa. I kako je reagovao narod na ukidanje takse? Zašto mi upada? Zato što ljudi hoće da čuju kako reaguju narod. Pa dozvoli mi da kažem ono što hoću da kažem. Zašto me prebacuješ? Šta, pa ne može tako. Hoću da ti kažem da koje licemerje, kakva politika se vodi na Kosovo uz pomoć i Srpske liste i politike, Vučićeve politike i Srbije. Samo neka meni neko objasni da Srpska lista je prije mjesec dana glasala za obaranje Kurtijeve vlade, jer bez tih glasova ne bi možda mogla da se obori. Kurtijeva vlada koja ukinula taksu srpskim proizvodima koji 13 mjeseci nisu mogli da se prodaju srpski proizvodi na Kosovo. Sad, Srpska lista glasa za obaranje te vlade i glasa za novu vladu gdje će biti Ramuš Haradinaj i njegovi 5 ministara, među ostalima i ministar privrede i privatizacije na Kosovo će biti iz Ramuševe stranke. Šta hoću da kažem? Srpska lista glasa za tu stranku koja će opet da uvede taksu srpskih proizvodima za tržište Kosova. Ne, samo zabrašiti da kažeš da je Srpska lista bila u Ramuševoj vladi. Koja je uvela takse? I da, bila je koja je uvela taksu i bila je u Ramuševu vladu koja je za te vreme formirala se vojska Kosova koja ona to misli da je tek tako, u stvari formirana vojska postoji. Sad, o čemu se ovdje radi? Još drugo, nemoj da mi upadaš. Još jedan primjer, pa ćem onda da odmaram. Prije jedno mjesec dana postoji jedan dečko, vrlo talentovani fudbaler srpske nacionalnosti iz Gračanice, koji igra fudbal za fudbalski klub Flamurtari iz Prištine. Taj kao talenat, taj selektor kosovske reprezentacije pozvao tog Jovića da igra za reprezentaciju Kosova. Sutra dan njegova majka bila izbačena sa posla iz jedne institucije u Gračanici koja je pod ingerencijom iz Srbije. Da li je bila predškolska ustanova ili ne znam šta. Majka tog fudbalera isterana sa posla zato što je taj dečko pristao da igra za Flamurtarije. A zamislite, direktor te javne ustanove koji radi pod ingerencijom Srbije, pod vladom Srbije, je narodni poslanik koji je u vladi Kosova. Zamislite, direktor javnog preduzeća iz Srbije, narodni poslanik u Skupštini Kosova, gde se on tamo dao zakletvu pred zastavom Kosova, kosovska himna, i on može biti taj narodni poslanik. Može biti narodni poslanik Skupštine Kosova, ovamo da bude direktor javnog preduzeća iz Srbije, da istera sa posla majku fudbalera koja igra za reprezentaciju Kosova. O čemu se ovde radi? Ko koga ovde, s oproštenje, ko koga ovde pravi glupo? Tako da vrlo je nejasna situacija i ovo, a nikako ne mogu da razumem da Srpska lista glasa za obaranje Kurtijeve vlade koja je skinula taksu i dala sad podršku
da bude izabrana nova vlada gde će biti Ramuševa stranka koja je uvela taksu. Jer znate vi da veći albanski blok stranaka Albina Kurtija, Vedvendosije i PDK, Kadrija Veselija, čine većinu albanskog biračkog tela sad koja će ostati u opoziciji ili koja traži nove izbore. Znate, PDK nije, gospodin zna, nije blok Isa Mustafe i Ramuša Radina i Fatmira Limaja. Oni čine tri stranke, albanske sa Srpskom listom i listom tamo koji su Bošnjaci i šta sve. I gde je onda sporazum na relaciji Beograd-Vašington ili šta? Očigledno da je Srpska lista glasala po nalogu Beograda, očigledno da je vladu oborio Vašington, očigledno da ta vlada, iako se formira... Očigledno da ništa se ne razume. Očigledno, iako se ta vlada formira posle 29. a vidjet ćemo do Ustavnog suda, ali će Ustavni sud Kosova biti u veoma delikatnoj situaciji da u 6 godina donese 2 različite odluke. Ako se i formira, a Ustavni sud pogazi svoju odluku od 2014. da ne može druga stranka da formira vladu, ta vlada neće dugo trajati. Prema tome pregovori između Beograda i Prištine, pregovori, ne mogu da se završe do novembra meseca kako bi to Vašington ili Grenel želeo. To je suština. Jer i mi imamo izbore, pa mesec dana da se formira parlament, pa još 3 meseca, čini mi se, ili 2. Mislite da je Grenel bio i ostao? Hoću da se nadovežem ovo što si rekao, da može biti i druga varijanta da Albanci, političke stranke Albanaca sa Kosova, može biti to neko njihovo interno taktiziranje dok budu izbori u Americi, kad su oni izbori tamo, jer očigledno Trumpova... Kakva je... Moram da pitam Nedžada. Moram da pitam Nedžada. Šta se dešava kroz medije i kroz štampu i kroz televizije na Kosovu što se tiče Grenela? Grenel, znate kako, on je javno bio lobirao za obaranje Kurtijeve vlade. On je doveo do obaranja. Zato što je Kurti nekoliko puta njemu se nije javio ni u telefonu. Mislim da je to on... I zato što nije teo bezuslovno da ukine taksu. I onda je krenula neka vrsta neke lokalne kampanje protiv njega. Pratili ste štampu? Ima tamo... Kurtijevi pristalice su protiv Grenela, dok... Tačijeva i Ramuša i ovi ostali nikako u nikom slučaju da oni ulaze, ni na pamet im ne pada da ulaze u sukob sa Amerikancima kad znaju da je najveći, najbolji savjeznik. Da li ulaziti u sukob sa Grenelom znači ulaziti u sukob sa celom Amerikom? E, znate kako se tamo komentariše sada tu da Grenel pita je... Jer toga su se dohvatili i tabloidi. Pitanje je da li je to stvarno strateška politika Amerikanaca da ulaze u sukob sa kosovskim Albancima, bez obzira koliko su oni mali, jer... E, su Albanci ušli u sukob sa Grenelom? Ne. Dokazalo se to da najjači, najbolji saveznik kosovskih Albanaca su Amerikanci, ali također i Amerikanci imaju Albance koji najviše poštuju, najviše i vole. Tako da, tako se u nekim tabloidima, u nekim medijima pokušava da se predstavlja da Grenelova taktika i nastup na Kosovu nije to američka strategija neka koja funkcionira, nego je to neka predizborna. Znate na šta pokušavamo od vas? Ne, vas znam. I to ima priče da Grenelova da je to nešto lično, personalno, što je on bio mnogo striktno i uporan za ukidanje takse. Priča se u nekim medijima da on ima i svoje firme u Srbiji. Ko što vi znate, Plazmu su Amerikanci kupili. Coca-Cola je ovde, Nektar i nekoliko jakih firmi u Srbiji znate da su kupili Amerikanci. A pod čijim imenom? Ko je to sproveo? Amerikanci su vlasnici te firme. Zašto se to povezuje sa Grenelom? Te firme ne mogu da plasiraju robu, nisu mogli da plasiraju robu na Kosovo, a njima je bilo glavno tržište tamo. Svoju proizvodnju su zasnivali na osnovu kosovskog tržišta. To bi uzela sa rezervom, ali dobro, ako tako prenose Kosovo. Statistike postoje tako, gospodine. Pa vi znate da je Bambi, Požarevac, Plazmu je vlasnik Amerikanci. Znam. Jel vi znate da Plazma i Bambi, da najveće tržište im je kosovsko tržište, zato što Albanci bez Plazme ne mogu ni da rastu. Mislim, to je tradicionalno... Ne mogu ni da rastu. Ba da, mislim, ono bukvalno reći. Milice. A zašto ti ovi argumenti su ti kao sa rezervom, kao ne može, kao konspiracija, u stvari... Ti pitaš da li su se Albanci sukobili sa Grenelom? Pa ako je Kurti Albanac, onda su se sukobili. Ali neki drugi Albanci, Tači, Veselji,
i Mustafa... Ne, ne shvaćaju Grenela kao ozbiljnog igrača. Kao neki... Kako ne ozbiljno, kad su ga i Tači i Mustafa poslušali i Veseli i srušili Kurtijevu vladu. Ovo što je meni interesantno kao posmatraču iz Beograda je ponašanje Haradinaja. Moramo da priznamo da je on uveo takse, time zaustavio pregovore pod Mogherinijom između Vučića i Tačija. I obolio vladu zbog takse. I faktički odbio sve pritiske i Evrope, a posebno Vašingtona, da ukine takse. I na kraju je izgubio izbore, jer na Kosovu, ko je protiv Amerikanaca, a Haradinaj je bio protiv Amerikanaca, jer nije hteo da ukine takse, pa makar ga ponovo odveli na sud i sudili mu za ratne zločine, on je izgubio izbore. Zato je interesantno da se sada priključio ovima koji u principu su mu bili opozicija. Je li tako? Da. Sad je on u toj vladi. Nije opozicija, Demokratski savez. I sam Mustafa je bio koalicijni partner sa Vedmendosem, sa Albinom Kurtijem. On je oborio, samo prešao vam. Grenel je oborio Kurtijevu vladu. Gde je bila i Demokratski savez, i sam Mustafa. Ali ovima novima koji treba da zamene Kurtija i da nastave razgovore sa Beogradom i da ukinu takse, priključio se Haradinaj. Da. Koji je uveo takse? Vrlo je to komplikovano. A sada se priključuje vladi koja još nije formirana, još uvek je Kurti premijer. Ne, on je već dobio 4 ministarstva i zamenika premijera. Objasnit ćemo te detalje, Milice, vas smo prekinuli. Dakle, Milica sa punosti strpljenja je saslušao ovaj deo i sad ono što je negde možda izazvalo najveću uznemirenost je pominjanje formiranja nove vlade u kojoj bi se primenio i ministar privrede i privatizacije i praktično naša podrška Haradinaju u celoj ovoj situaciji i maltene srpska želja za povratkom taksi na našu robu. Ajde ovako, ne bih bila ja kada bih ostala dužna da odgovorim. Nisam želala to da kažem na početku emisije. Nisam želala to uopšte da pominjem. Ali sada ću reći. Prilikom dolaska na vašu televiziju, parkirala sam automobil, izašla iz njega. Prvi put sam došla danas sama ovde. Inače, ne razmišljam uglavnom o nekoj pratnji kada negde idem, jer smatram da sam slobodna i bezbedna u svojoj zemlji. Prišao mi je jedan Albanac i napao me. Zašto ja govorim o tome... Zašto se smete, Nedžade? U Beogradu? Sada. Pre početka emisije, Milica je ušla prilično uznemirena prije vas u HEP. Nemam dokaz za to, ali Bog mi je svedok i narod koji misli da... Šta vam je rekao? Neka misli. Koji ne misli, Bože moj, ja ne mogu nikoga uveriti. Rekao mi je da, jesi ti Milica, ja sam rekla da, kao otac ti je novinar, zavetnik, ja kažem da, izvolite, nemajući... Vojma uopšte o čemu se radi, mislila sam da je čak neko ko je zaposlen ovde, on je rekao, ja sam Albanac, tako se predstavlja, dakle nema ime, nema prezime, predstavlja se po nacionalnoj identifikaciji. Zašto ti govoriš da su Albanci ubijali Srbe? Rekla si da je ovaj ubio 5 Srba, ovaj da je ubio 10 Srba, zašto ti to govoriš? Ja sam rekla, gospodine, ja vas ne poznajem, ali ja javno, a i privatno govorim ono što su činjenice, ono što ja pouzdano znam i ono što ja mislim i u što verujem. Ja od svojih reči neću da odstupim. Ma koliko bila ta cena. On je meni rekao kako ti možeš da ideš kod Marića da to pričaš, kako ti možeš da ideš na Happy to da pričaš, odakle tebi malte ne pravo da to pričaš. Dakle, ne govorim o tome u cilju da sada to predstavim kao neki događaj naročiti. To je sve normalno. Ja nisam od onih koji će da idu i da kukaju. U centru Zemuna je to sasvim normalno. Znate kako, Jovana, ja nisam od onih koji će da kukaju. Evo vidim i sad i vlast i taj deo opozicije, pa eto sluša naša porodica, pa i moja majka sluša kako mi pričaju da će da me čereče na Kosovo i Metohiji i čita komentare Albanaca iz Preševa, Bujanovca i sa Kosovo i Metohije. Šta mi sve ne pišu? Šta mi sve ne pišu? Pa šta da radim? Pa šta da radim? Slali su mi pretnje... Šta će da mi rade mrtvoj, šta će da mi rade živoj, šta da radim? Ako je to cena, ja ću da je platim, ali neću da odstupim od svojih reči. Nama je OVK pucala na kuću 2001. godine, na prozor sobe u kojoj sam ja spavala, samo zato što je moj otac kao novinar pisao o istini na Kosovo i Metohiji. A poštovali su ga i časni Albanci, a i Srbi na Kosovo i Metohiji.
To je sve deo ove borbe. Ja nad tim ne jadikujem. Ali ono što želim da kažem, jeste pokušaj da se ovde nametne jedan propagandni narativ. Vrlo je interesantno to što i gospodin Ostojić i gospodin Bekljulji pričaju o Kosovu kao nezavisnoj državi. U sred Srbije, u sred Beograda. Bez bilo kakve zadrške, bez bilo kakvog prefiksa, takozvane institucije, takozvani premijeri, mi govorimo jednostrano proglašene, moramo da imamo te prefikse koji jasno određuju njihov status. Njihov status nije u skladu. Što ti govoriš Kosovo? Kosovo je reč nastala od reči... Što ne govoriš ustavno ime Kosovo i Metohija? Ajde, molim te, Milice, pa nemoj da nam gubiš vreme na te gluposti. Metohija je drugi deo. Sad će ti nama da govoriš. Kosovo je reč nastala od srpske reči Kos. Takozvani premijer, takozvani premijer, takozvani predsednik, takozvana skupština. Pa gde to, ko to govori? Jednostrano proglašen i tako dalje. Zato što je to tako. Pa dobro, ajde. Pogledajte šta Kipa radi kada... Mogu da završim? Pa čekaj, da ću ti vas pogledati. Sačekajte, Ostojić. Sačekajte da vam objasni značaj. Ne, ona mora gledaocima da objasni značaj. Ako će da vodi kampanju, neka vodi pametnije. Mislim da se ovo... Nije u redu. Ne, da je ista stvar. Nije vas prekidala. Nije vas prekidala. Milice, ne dozvoljava. Ne dozvoljava. Hoćete da sačekate da završi pa da prokomentarišete? Nije vas prekidala. Ne žade. Ne žade. Nemojte vi da procenjujete šta treba Srbiji. Milice, izvoli. Milice, izvoli. Da meni neko kaže u emisiji šta ja treba da govorim. Ona govori svim gledaocima i govori o narativu koji se nameće. Pričaj sa njom. Prvo pomenuo je ona vas prekidala. Ona vas prekidala. Ako sam ja po vama, ako je ovo skupštinsko vreme, ona je dobila svoje. Sutra počinje kampanja u Srbiji. Ona neka ima ovde komercijalni deo. Ni ona ni jednom nije pomenula stranku. Ni ona. Ja ne bi dozvolila da pominje stranku. I sada... Ne, gospodja, slušaj. Pet puta ona spominje kako njenu kuću napali UČK u Beogradu. A vi pričate o fudbaleru iz Bujanovca? Kakva je, ne, iz Gračanice. Iz Gračanice. Kakva je ova država? Kako ona... U redu, ajde vi, ako budete pričali o selektoru Frljamutarija, nisam vas prekidala. Na jednoj emisiji ovde mi kaže da srpska policija ne može da ulazi... Kada ste pričali o selektoru fudbalskog kluba Frljamutarija, nisam vas prekidala. Dezinformacije ovde. Ne može. Ovde uplašuje srpska... Znate šta, gledaoci vole raspravu, ona ne dozvolja. Moram više ništa ni da govorim. Oni su dovoljno sve rekli, jedan i drugi. Moj stav je da treba da se kaže takozvani. To je moj stav. Ne, i samozvana, i samozvana. To je moj odnos. I govori prema. Pa vi je prekidate, vi joj brani. Pa ne, ona mene učine. Ajde da začeka. Dakle, ovako, moj stav je da nije normalno da na radioteleviziji Srbije, javnom servisu, stoji biografija Hašima Tačija kao znamenite ličnosti. Na današnji dan rođen je Hašim Tači, predsednik Kosova. Zamislite, bez prefiksa takozvani, ko je njega izabro da je on predsednik? On nije legitiman i legalan predsednik. To moramo da shvatimo. Nije istorija počela 2000 godine. A s kim Vučić razgovara? Nije istorija počela. Razgovara sa... Sa kim? Znate kako? Sa kim potpisuje? Sa kim ide? Da li ste nekada pratili kada neko kidnapuje dete, pa policija je prinuđena da razgovara sa kidnaperom, jer on drži talca. I ti si prinuđen s njim da pregovaraš. Iako je on u tom trenutku kriminalac, ubica potencijalni, psihopata, ali moraš da razgovaraš da bi spasio život tog deteta. Jedna stvar je jako bitna. Molim vas, samo da završim. Ne možeš gluposti da slušam, Jovana, ne mogu to. Kažete da se Srbija ne pita na Kosovo i Metohiji više ništa. A u narednoj rečenici već kažete Srpska lista je uticala da padne i glasala je da padne Kurtijeva vlada. A na kojim izborima ona učestvuje Srpska lista? Dozvolite. Po kom zakonu? A sad ću ovako da vam kažem. Ispred koje zakone daju narodni poslanici? Ako mene pitate, da sam ja predsednik ove zemlje. Srpska lista, samo mi odgovori, Milica, molim te. Molim te da kažem. Srpska lista pod kojim zakonom učestvuje? Ti narodni poslanici kad budu izabrani, pod kojim himnom daju zakletvu? Molim vas, dozvolite mi. Pustite joj da vam kažem. Srpska lista je politička organizacija i njene odluke nisu odluke države Srbije, čak ni kada ona ima podršku zvaničnog Beograda. Srpska lista
svojim potezima ne stvara pravne posledice, i ako Jovana ili Milica žive na Kosovu i Metohiji i kažu ja učestvujem u institucijama takozvano Kosova, to ne znači da je Srbija potpisala pravno obavezujući sporazum ili priznala to takozvano Kosovo. Srpska lista je jedna instrumentalizowana politička organizacija koju ja, iskrena da budem, ne respektujem. Zato što tu postoje ljudi koji su vrlo bili spremni da kalkulišu i da koketiraju sa albanskim secesionistima i ranije. Ali je konstatujem kao stanje na terenu i kao posledicu koja se javila nakon višedecenijskog terora nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. Nije istorija počela 2000. godine. Mi znamo kako je došlo do ovoga. Kaži, šta je Srpska lista na Kosovo? Srpska lista? Srpska lista je politička organizacija. Ja ne bih izašla nikada na te nelegalne izbore. Ja ne bih izašla na njih. Nikada na Kosovo i Metohiji. Ali ja te ljude ne osuđujem jer oni gledaju da u datim okolnostima se izbore za svoja elementarna prava. Ali to ne znači da je Srbija priznala Kosovo. Ni manje ni drugo nego tri ministra tamo u vladi Kosova. Pravno obavezujuće. Ministri su oni. Pa evo, gospodine, i vi negirate ovu zemlju, pa opet ste... Imate njena lične karte. Nisam ja narodni poslanik, nisam ja ministar. Pa nema veze, ali ste građani. Prvo ne izlazi Srpska lista, nego izlaze ljudi pa glasaju za vas. Tako je, zato što se bore se da opstanu. Zbog stanja u kojoj se nalaze. Niste mrdnuli prstom 2004. godine kada su proterali narod. Vi imate prava da pričate nešto o Kosovu i Metohiji. Prvo, nemoj da mi se obraćaš tako. Prstom niste mrdnuli. Drugo, ti Srbi. Ja se obraćam istinom, a istina vas boli. Ti političari Srbi i glasači Srbi na Kosovu. Bliža vam je, gospodine Ostojiću, Tirana od Srbije. Bliže vam je Priština od Kragujevca. Bliže vam je Tači od mene. I oni, kosovske izbore i kosovske institucije i medije tamo na Kosovu očigledno doživljavaju mnogo boljima nego što neki Srbi doživljavaju srpske institucije, srpske medije i srpske izbore. To su oni Srbi i one političke stranke koje kažu da ne znaju da učestvuju na izborima. Kažu nisu pošteni izbori jer nećemo da učestvujemo na izborima sada u junu. Jel tako? Jel ima opozicijone stranke? Ovo je komplikovane prvo. Ovo je vrlo komplikovane prvo. Srbiji koje kažu da neće da učestvuju na Srbije. Jel tako? Pa postoje. I šta kažu zašto neće da učestvuju? Zato što nisu nefer uslovi. Jeli Srbi na Kosovu izlaze na kosovski izbor? Izlaz. Pod pritiskom. To znači da je za njih ti pošteni. To su pošteni izbori nego zove ovo. Slušaj ovo. Slušaj ovo sada kaže. Srbi na Kosovu učestvuju na izborima pod pritiskom. Pod čim? Pod pritiskom opstanka. Pod pritiskom opstanka. I preko... Da vas pitam nešto. Zar im nije bolje... Da li ste pogledali? Ne, dozvoli mi. Nemojte vi njima da pričate šta je bolje, ja vas pitam. Zar im nije bolje da uopšte, kao nekad, kako smo mi na Kosovo radili, skroz bojkotujemo, ignorišemo državne institucije. Jeste bolje, slažem se. Ja sam za to. I izborili se. Ali ja se ne pitam. Pa ne, ne. Pa sad su dobili oni. Dobili su nezavisnost. A ima osim pritiska opstanka, ima li možda pritiska iz Beograda da izađe na izbor? Gospodine Ostojiću, pritisak. Samo smo to utvrdili. Beograda. Ne, koja teorija. Vidi, kaže, Srbi da bi opstali da učestvuju na kosovskim izborima. Nego pritisak vlast. Za vreme kad je Srbija kontrolisala Kosovo, nismo učestvali na izborima. Jednostavno nije nas... Ajde, sam da se čuo. Ja sam govori utisak. Pa se govori u glas, neče se. Da su Srbi učestvuju, znači stvara se privid nekakoga tako. Ja kad sam rekao pritisak Beograda, stvarno nisam mislio na tvoj pritisak. Ali s druge strane, neću Milica Đurđević nikada neće. Nikada neće, iako nisam za izlazak na te izbore, nikada neće da uperi prstom u Srbina i Štrpca s Kosova polja, Kosovski Mitrovici, da kaže sram te bilo što si izašao na te izbore. A znate zašto neću to da uradim? Dobro si mlada da počne da pričaš o trećem licu. Zato što... Milica Đurđević. Da, tako je. Nikada to neću. Ona Milica Đurđević. Ja to neću. Ne, nemojte. Ostojiću, ovo već nije. Vi ste upozorili kako vam se obraća. Sad ja vas molim da povedete. Ali hoću da vam kažem. Ja to neću da uradim. Ali stav moje stranke je da na te izbore ne treba izlaziti. A ja neću to da uradim zato što ne želim da ja njima sudim iz Beograda kako će oni
ovi dole da žive, a znam sa kakvom se mukom suočavaju. Sad će biti izbori kad uzmete vlast, vi im kažete da ne izađe. Jovana, vi znate, ja sam kod vas gostovala 10 puta. Koliko sam puta pomenula izlazak na izbore? Koliko sam puta pomenula ime stranke? Čak mi moji članovi zameraju, kaže, pa pomeni zavetnike. A ja to izbegavam zato što smatram da su ove emisije državotvornog i nacionalnog karaktera, da otvaramo važne teme, a ne promocija politička. Ja imam druge emisije za političku promociju. I uopšte šta znači politička promocija? Kako to izgleda? Ja ne znam da su to neki spotovi. Evo ovde, ovako, ovako, to kod mene u televiziji ovako radi. A da vam kažem. Vi svoju stranku, vi kampanju mrčite čas. Evo, Neđede, više puta pomenuli moju stranku nego ja. Izvini, Milice. Da je ova emisija zaista u cilju kampanje, vi mislite da bih ja dozvolila da Milica ne pomene ekonomski program, da ne pomene zdravstveni program, da je pitan koliko je para izdvojeno iz budžeta za borbu protiv korone. Vi zaista mislite da je pitan kakav je plan za obrazovanje. Vi mislite da bih ja dozvolila da se u ovoj emisiji vodi kampanja tako što je jedna jedina tema... A ti u ovoj emisiji odozvoljavaš još gore stvari. Manipulišemo i dezinformišemo javnost u Srbiji. Onda ste vi dobar deo toga, pošto većinu vremena i energije vi vrlo dobro koristite, posebno po energiji. Ona priča sada o učestvovanju Srba sa Kosova na njihovim izborima, a uopšte mi ne pričamo o tome i uopšte srpska javnost ne zna da su svi Srbi, u stvari Srbi sa Kosova, integrisani u sve državne institucije Kosova. Krenući, imaju 12 opština, oni kontrolišu. 12 opštine su predsednici opština srpske nacionalnosti. Rade pod zakonima i Ustavom Republike Kosovo. Ima i u vojsku, ima i u policiji, ima i na carini, ima i u inspekcijama. Znate vi kad se objavi konkurs za primanje 100 policajaca, nemoj da mi opadaš, 100 policajaca od Gnjilane se primaju na radni odnos, 300 Srba tamo konkurišu i daju po 5000 evra da radi u srpsku policiju. Ali je to okupacija, pa pričam o čemu vi pričate? Pričam ja javno, gospođo. Od primljenih 100 policajaca, koliko je Srba? Gospođa, tamo ima odvojeni konkursi. Kvota, srpska kvota. Recimo, ako ima potrebe u Gnjilane za 300 policajaca, od toga treba 100. Albanci ne konkurišu u njihovu kvotu. Tamo samo Srbi konkurišu. Ako je to... Koliko je kvota? Primer uzmem. Ne, hoću da čujem koliko je kvota. Ako je 100... 95%. Ako je 100 policajaca potrebno sada u junu da budu primljeni srpske nacionalnosti u Gnjilanu, konkurišu 500 Srba. Hoćete mi reći kvotu? Od toga... Znači, stoje... Pa od opštine do opštine, nije kvota na celo Kosovo. To i pitam, da. Pa nema u Drenici Srba policajaca. U zavisnosti od proseka na nacionalnosti. Pa nije, gospodje, kao u Bujanovci i u Preševu, da tamo u Preševu 95% Albanaca, komandir policije, načelnik SUP-a je srpske nacionalnosti. Nije kao u Bujanovcu, nikad komandir policije... A zašto poradite? Samo primjer uzim. Zato što se tamo drugačije radi. Zato što na Kosovo... Zašto se poredite onda sa Srbijom? Poredjam se zato što je na Kosovo ima pozitivna diskriminacija u odnosu na Srbe. Zato što sve srpske kvote, sve integracije srpske nacionalnosti u državnim institucijama su kvote zagarantovane. Kao što znate, narodni poslanici, 10 srpski u parlamentu Kosova, izašli Srbi 1000 Srba na izborima ili 50.000, njovi 10 narodnih poslaničkih mesta niko ne može da uzde. Dok mi, Albanci koji živimo u Bujanovcu i Preševu, da bismo dobili jednog narodnog poslanika za parlament Srbije, za koju muku treba da radimo? Mi treba 15.000 potpisa da sakupljamo. Kod njih je to drugačije. Zato kažem... Znači, vama je bolje da budete Srbi na Kosovu i Metohiji. Je li tako? Šta to ima veze sad Srbi na Kosovu? Ja sam sad shvatila da je bolje biti Srbi nego Albanac. Ovo vam je Neđede. Znaš kako bi ja bio srećan? Znaš kako bi ja bio srećan? Kad bi ja imao prava kao Albanac koji živi u Srbiji, kad bi ja imao prava kao što imaju Srbi na Kosovo, onda bi bio srećan. Čekajte, Kosovo je deo Srbije. O čemu vi pričate? Ali Ahtisaari je tu bio tako. A kakve prava imaju Srbi u Albaniji? Jel se vi slažite da to postoji tako? Zašto je to Ahtisaari uradio? Samo ću jednu rečenicu da kažem, evo, ostavljam ih da se dopunjuju. Samo jednu rečenicu ću reći i više ništa neću reći. Evo, jedna rečenica moja. I ništa više neću reći. Nisi mi odgovorila za ovo, gde Srbiji su integrisani u sve institucije. Samo jednu rečenicu reći. Nisam dobio odgovor. Ne, sam pogledajte. Koliko rečenica glasi jedna rečenica. Jednu rečenicu ću reći. Ne, njegova jedna rečenica je 15 minuta. Nećete znati ako je ne pustite.
Pa znam je, pa znam ona kako misli. Pa koliko puta smo bili sa njom na ovoj. Evo kad krene. Ona je u kampanji. Prema podacima OEPS-a, Srbi na Kosovu i Metohiji su najugroženija etnička grupa na svetu. Prema podacima. De, prema koje podacima? E, sad da se vratimo. Evo ta rečenica. Da li to nije tačno? Ne, ovo je pitanje. Ja pitam. Ja postavljam pitanje. Nije tačno. Idemo dalje. Nije tačno. Nije tačno. Znači, vi negirate OEPS-a. Ja ne razumem vaše ponašanje. Da li je tačno? Čekajte da postavi pitanje. Samo da pitam. Pa nije, dezinformiše. Kako si predstavila na početku? Imaćete pravo da kažete. Kako si predstavila na Milicu? Ja ću vam reći. Gospodin Ostojić je isto učesnik izbornog procesa. Šta si rekla? Milica Đurđević, šta? Tako je, zavetnika. I? Ili imate neki problem s tim? Kako si predstavila mene? Predstavila bi vas, ali ne znam koje ste stranci, pošto ste mnogo ih izmenjali, ne možda popamtiš. Ja predstavljam kao kolegu novinara, ali ne znam. Evo, ja ne znam u koje ste stranci sad u ovom trenutku. Pravo da vam kažem. Svakako da je ovo kampanja. Znam da ste uvek na istoj strani, ali ne znam u koje ste stranci. Ne samo da je predstavljena kao zavetnici, nego i pominje. Ja bih zaista evo sad vas predstavila, ne znam. A vi ste kolega novinara. Ja sam kolega novinar. I vi niste u kampanji? A ja sam na listi. I vi niste u kampanji? I vi niste u kampanji, ali eto, Milica, jeste u kampanji? Ja sam na listi koja je proglašena, pa nisam predstavljen po imenu liste koja je proglašena. Samo konstatujem. Pa ako ti ne znaš, a mnogo ne znaš, voditeljka je mogla da me pita, pa da kao što... Kako bi volali da budete predstavljeni na ovu temu? Ali na ovu temu. Dakle, nebitno je, nebitno je. E, pa zato vam i kažu. Pa zato vam i kažu. Imamo odgovor ovo za OEPS. Evo, da li... Dobili smo odgovor za OEPS. Nisam u kampanji zato što će vanredno stanje biti ukinuto u sredu i tada će Republička izborna komisija odmrznuti izborne radnje i tada... Da li vi mislite da je ovo tema za kampanju? Ajde da čujemo, pitanje, da vi recite da li je ovo realno kampanja. Jedino ko je pominjao nezavisno Kosovo ovde je Milica i to tri puta. Ne, ja sam rekla da se vi borite za nezavisno Kosovo. Ni Bekljulji koji je Albanac, ali i Srbije, ni ja koji sam Srbin, nisam pomenuo nezavisno Kosovo. Da li se vi slažete? Čekajte, Nedžade, vas moram odvojeno da pitam. A da li se Srbija pita na Kosovu? Pa pita se, na kraju krajeva, ako Srpska lista podrži Haradinaja, pa podrži, pa sluši Kurtijevu vladu, nekako mi se... Ja nisam rekao da se ne pita ništa. Srbija se ne pita u sred svoje kolektije. Ja sam rekao da se pita. A kako je došlo do toga da se Srbija manje pita? Naprimjer, da se sluši Kurtijeva vlada, pa da se glasa za ovu novu vladu ovoga Osmanija ili kako se zove. To je mnogo bitno, inače, kako se oni zovu. To je nekakav uticaj Beograda, je li tako? A kako vam se čini onda ovaj podatak OEPS? Da li je taj uticaj Beograda? Pa to pitajte Beograd. Znači, Srbi... Evo pitam vas. Da, svaki Srbin koji se zaposli u kosovskoj policiji, u kosovskoj vojsci, u kosovskoj carini i dobija platu iz Prištine, to omogućava da taj Srbin ostane na Kosovu, da ima prihod, posao, da može da dobije dete, da to dete, to je jačanje srpskog elementa na Kosovu. Bojkot koji bi, antisrbi i izdajnici srpskih interesa zagovaraju, u suštini znači sledeće, selite se Srbi sa Kosova, nije vam tamo mesto, a to u suštini znači Kosovo bez Srba slobodno može da se priključi Albaniji. Dakle, oni koji se predstavljaju kao veliki srpske patriote su najveći srpski izdajnici i oni se zalažu za veliku Albaniju. Velike neće biti jer je Crna Gora i Makedonija ušla u NATO, te će albanski delovi tih dve države zauvek ostati. Znači ti Srbi, 150.000 Srba, a prvi koji se zalagao za veliku Albaniju zvao se Dobrica Ćosić, takozvani otac nacije, i napiše knjigu Kosovo i... Evo, isto pitanje za vas. Dakle, podatak koje se... Milica je postavila vrlo jasno pitanje. Ovo pitanje je jasno kao da. Nisam sigurna da sam razumela odgovor. Problem sa velikom Albanijom je... Nije pitanje velika Albanija. Iako većina Albanaci bi volila da živi u veliku Albaniji. Ne može. Kao što bi većina Srba volila da živi u veliku Albaniji. Ali nismo dalje čuli. Evo, ne može. Ne može da bude velika Albanija zato što neće biti dva premijera, dva predsjednika, dve vlade. I da hoće Srbi, danas Srbija da kaže
evo, odrešene ruke, gde hoćete, idite. Kosovo i Albanija neka bude jedna država, neće biti. Znate vi da otprilike kakvi odnosi su vrlo loši. Zato što neko hoće da bude predsednik vlade u Prištini, to hoćeš da kažeš. Pa da, pre svega neće biti zato što to nije interes. Ne znate, niste informisani. Berlina, niste informisani u odnosima tom rivalstvu Albanije i Kosova, političkom. Na nivou premijera. Informisam. Vrlo, vrlo loše. Šta ste rekli? Ovo što je... Kad bi Dodik ne bi hteo da se priključi Republiku Srpsku Srbiji... Nemoj da uporediš. Nemoj da uporediš Dodika... Ne, gospodine, nemoj da uporediš Dodika i Vučića i Kurtija i Ramu. Zato što je Dodik i Vučić funkcionišu kao... Onokati mesu. Kao švajcarski sat, mi smo rekli. A dok je kod njih, kakvo rivalstvo, jedva čekaju. Znate, prije mesec dan, ili kad je bio onaj zemljotres u Albaniji, kad je Srbija poslala pomoć Albaniji i one specijalne jedinice za saniranje tamo posljedice zemljotresa, Albin Kurti i njihove pristalice, za kako su kritikovale Edima Ramu, zašto je prihvatio pomoć najvećeg neprijatelja albanskog. Jer Albanci smatraju da im je najveći neprijatelj srpski. Imamo mi zašto to kažemo. Ne srpski, nego Srbija. Srbija. Srbija i srpski narod. I onda ogromna, žestoka kritika Kurtija na račun Rame što je prihvatio pomoć iz Srbije, te specijalce za... Znam, ali sad je Kurti prošao kroz toplog zeca kada je primio vakcine. Sad je Kurti primio 1000 testova za koronu. Sad je napadio njih. Mislim, to je to. Evo, konkretno pitanje. Milica je rekla da prema informacijama, prema podacima OEPS-a ili OEPS-a, da je srpski narod na Kosovu najugreženiji narod sa najugreženijim pravima na svetu. Konkretno, praktično, na terenu, postoje neka mesta gde su stvarno mnogo malo Srba po nekim selima, gde su 300 domaćinstava Albanci, 500 domaćinstava Srba, tu vrlo loše prolaze. Gledajući zakonski, po ustavu i zakonu kako Artisarijevi, kao što si rekao, stvarno mogu ovde da sada argumentujem na 10 varijante, gospodin može da potvrdi da na Kosovu postoji pozitivna diskriminacija po ustavu za manjinu srpsku. Na papiru. Ne isprovodi se, zato što niko, kao što sam rekao, 12 opština gde su većinski narod srpski, tamo nema šanse niko da je ugrozi. Tamo gde sudije, javni tužioci, carini, policajci, integracija Srba u tim državnim institucijama, nema šanse niko to da im poremeti, zato što je to garantovano, zagarantovano zakonom da je to srpsko. Tako da, kako može, to postoji. Jel može da mi oboriš ove činjenice? Jel postoje ovo po zakonu? I drugo, ovo najbitnije, znate vi da jedino na Kosovo mogu u parlamentu 10 narodnih poslanika Srba da budu... Vi govorite o tih 10 kao da su ugrožavajući. Ne, vrlo je bitno to zato što zadnjih 5 godina, zadnje dve vlade zavise Albanci. Kosovo od srpskih glasova. Ne, je tačno dve. I Tačijeve vlade su zavisile. Je li tako? Kako to nije bitno? A znate kako dolaze ti narodni poslanici Srbi do parlamenta? Nekad je bilo sa 5000. Sa 5000 glasova, budu 10 poslanika u Skupštini Kosova, a 8000, minimum 8000 glasova treba jednom albanskom narodnom poslaniku da bi postao narodni poslanik. A zar ovo nije pozitivna diskriminacija? Ne, mislim da za to samo u najmanju ruku jer odnosi. Imamo, pa imate vi u Beogradu, imate u našoj skupštini garantovano mesto za manjine. Šta imamo? Garantovano mesto za manjine. Nemamo. Ni za Rome, jel? Ne postoje. Ne postoje. Milice. Postoji prirodni prag i stranke nacionalne manjina vrlo lako ulaze u parlament. I zastupljene su u parlamentu Srbije. Srbije je jedan od najpozitivnijih primjera poštovanja prava nacionalnih manjina u Evropi i svijetu. Opet dezinformišite. Opet nije tako. To nisu, opet kažem, ne pozivam se na podatke. Jeste vi bili u Bujanovcu i u Preševu nekad? Pozivam se na podatke stranog faktora i stranih agencija. 70% žive Albanci, u Preševu 90% žive Srbi. Albanci, u Bujanovcu, u nijednoj inspekcijskom republičkom organu, finansijska, tržišna, sanitarna, katastar i sve ostalo, nijedan Albanac ne radi tamo. 70% nas ima Albanaca tamo.
U Preševo, 90%... Izvinite, ali govorimo o Srbiji. Nemojte da zaboravimo da naša gledalca pomisla da je Preševo na Kosovu. Ne, ne, samo da ne pomislite. Preševo su u Srbiji. Niko to ne usporava. I govorimo o tome. I to vas molim. Te opštine rade po ustavu i učestvuju na ovim izborima. I te inspekcije su... Ali tamo gde su republičke institucije u Bujanovcu i Preševu, Albanaca tamo ne lade. Jasno. Vratimo na Milicu i molim vas da je ne prekidate. Da, imamo situaciju da su, nažalost, politički prvaci Albanaca u Vranjskoj kotlini, odnosno kako bi oni rekli Preševske doline, ali to je Vranjska kotlina ako učimo geografiju iz udžbenika Republike Srbije. Imamo situaciju da su oni u više navrata izražavali određene separatističke stavove, tendencije. Pa i sam Nedžad ovde. Biće toga još više. I sad hoćemo, znači, da li vi to pretite? Ne, ne pretim, zato što narod je nezadovoljan. Nemojte prekidati, molim vas Nedžad. Kad je nezadovoljan, ide strana i na bunt. Imali smo Jonu Samusliju koji je rekao da predsednik Republike Srbije nije njegov predsednik i da je njegov predsednik Edi Rama. Ako tako nešto izjavite, ne možete onda očekivati bilo kakav drugačiji odnos same zvanične Srbije prema vama. Složit ćemo se, znači da ste vi u tom trenutku negirali ustavni poredak Republike Srbije. A što se ne pita zašto taj čovjek je to rekao tako? Ne može to da kaže. Zamislite kada bi Srbi rekli u Beču nije nama Kurz premijer. Nego nam je premijer Milorad Dodik. Da im neko iz Banja Luke kaže da je Vučić predsednik. Hoću da kažem ovako. Pa vam posla, pa stvarno to je negiranje države. Jovana, ja uđem u vaš stan. Ja uđem u vaš stan. Muslijov predsednik zove se Vučić. I uzmem vam stan. I onda ja pričam kako sam ja suštinski demokrata, jer sam vas dozvolila da odete do toaleta u vašem stanu. I dala sam vam ujutru dva pržena jaja. Zamislite kako sam. I komad hleba sam vam dala. A kada sam raspoložena, ja vas ponekad ponudim i kolačem. Zamislite kakav sam ja demokrata. A ja u vašem stanu uzurpirala. Oterala ostatak vaše porodice. I onda idem i hvalim se i kažem, pa ljudi, evo Jovana jede sa mnom, pa koristi moj peškir, pa koristi moje papuče. Pa kud će? Znači, to je zamena teze. Kosovo je deo srpske teritorije. I tamo važe pravila koja treba da važe po međunarodnom pravu. Međunarodno pravo poziva na rezoluciju 1244. Međunarodno pravo? Nedžade. Nemojte da prekidite. Rezolucija 12 ne postoji na svetu. Jedna tapija, jedna cedulja koja priznaje takozvano Kosovo kao državu. Svi pravno obavezujući i pravno validni sporazumi, papiri, tapije potvrđuju nedeljivost i nepovredivost državnih granica. Milice, Jovana, ovde, samo ovo, molim vas, 87% država, članica Ujedinjenih nacija, u svojim ustavima imaju definisano nepovredivost državnih granica kao nešto što, o čemu se ne diskutuje. Samo se Srbima brani to pravo. Kada Republika Srpska kaže želimo da budemo deo srpskog prostora, oni kažu vi nemate prava na samoopredeljenje. A kada Albanci, koji na agresiji su pravili tu takozvanu državu, kažu mi se pozivamo na princip samoopredeljenja, neki im to dozvoljavaju i priznaju. Hoću da kažem da važe dvostruki aršin. Samo još jednu rečenicu, ali bukvalno još jednu rečenicu i time ću završiti. Međunarodni sud pravde je rekao da deklaracija sama po sebi nije predmet za njihovo razmatranje, a ne da je jednostrana secesija nešto što je međunarodno. Mogu samo nešto ja da vas zamolim? Da ne bi sekli? Ne, slobodno, ali da vas ne bi sekli imamo jedan minut. Da ne bi sekli imate jedan minut. Nedžade, nesporno je da u Preševu treba da bude policajaca saglasno nacionalnoj strukturi. Ali, ne može da bude policajac neko ko nije školovan da bude policajac. Prema tome, ako Albanaca nema dovoljno, kao što Srba ima dovoljno na severu Kosova da ih bude 95% policajaca u kosovskoj službi, ako u Preševu nema dovoljno Albanaca koji su završili školu, zato su diplome važne. A što ćete vi da kažete da u Preševo nema Albanaca policajca zato što nisu školovani? I tu grešite. Znate vi da u Preševu postoji... Ima policajaca. Rekli ste, grešite, ajmo da čujemo. Koji je završio policijsku akademiju u Beogradu i nije zapošten. Ali Albanci se žale zato što ne znam koliko ima policajaca u Preševu, verovatno unutar
Primer samo policajac, ima i druge institucije. Sigurno nije 45 Albanaca i 5 Srba što bi bio nekakav. Zato što nema školovanih 45 Albanaca. Ne, imaš ovdje. Dakle, drugo je to sa Srbima na Kosovu. Njih ima i za sudije po kosovskom koji su položili zakletvu na severu Kosova, i za policajce, i za vojnike. I tu je drugi problem, što postoji ta pozitivna diskriminacija za Srbe. Zato što ti policajci na Kosovo i pravnici i sudije koji konkurišu, oni školovani u Beograd. Ne, ne, vrlo je zanimljivo. Oni školovani u Beogradu. To je nova tema. To je nova tema. Jedan pravnik Šešela koji je završio Prištinu može ovde. Sad mi objašnjamo gledalcima što je dešava na Kosovo, verovatno i to ne znaju. Ali ja pričam što će biti sutra. Šta će biti? Hoće li početi? Pričat ćemo o tome i to je najava sljedeće emisije. Prijatelji, ove emisije i dalje su Herviko i Medela. Ovo emisiju ste pojeli sat i po vremena. Mi se vidimo u zdravlju. Ono čemu ste očigledno sami hteli. Mi se u zdravlju gledamo sutra u isto vreme. Hvala vam na pažnju. Hvala vam.